Dobar dan. Teo sam da se obratim ovu emisiju da napravim. Kako je bilo u studiju? Kako je prošla pesma? Mnogo je dobra muzika, malo je prepravljena. Mnogo bolja nego prva, druga, treća će biti po meni i po celom studiju. I svi koji su je saslušali kažu da će biti veliki hit, veliki, veliki hit. U studiju snimio sam to za pola sata. Za pola sata, posle smo bančili, slavili, ko zna dokle, jutros. Bio je provod u studiju ekstra. Pravio mi je Balti društvo u studiju. Dušan i oca. Kažem, za pola sata sam to snimio. Ne znam koliko bi neko drugi snimao tu pesmu, ali sigurno duže. Što kažu, duo sam ga u studiju. Sa greškama pola sata, znači. Bilo je super u studiju, imali smo malo pauze. Popili smo, što kažu, posle kad smo završili. Ja ne znam kad sam ustoje. Ako verujete, bilo je bančenje lepo, slavlje, proslava, kad smo vidjeli da je to sve lepo uspelo, jer ipak nisam samo ja tu, tu je i studio, tu su dosta pomagača bili, da kažem, i pisac i ovo i ono. Sad ćemo da vidimo, dosta su se javili, da, na mom Instagram kanalu što se tiče spota, ne znam tačno kad će se snimati. Čekamo prvo pesma lepo da se to skocka kako treba. Otpevana je dobro što se tiče moje strane. Tako da javit ću vam ja kad bude snimanje spota i gde će biti. Još imam neke ove ideje, ali tačno gde, kako, ne znam još tačno. Još se dvoumim što bi se reklo. Tako da se nadam da će ovo leto biti ono što se čeka. Nove klipove, da, na mom kanalu imate svaki dan, imate i na Zaletovom. Tako da oni snimaju svoje, ja svoje. Svaki dan, znači, moram da snimam na 4 kanala. Nije lako. Plus da radite vaš posao, to vam je obaveza. Ceo dan. Svi misle, to je odmah. Padaju pare s neba. Nije tako, ima puno odricanja, puno ulaganja i vremena i novca, da kažem. Da bi nešto krenulo da kaplje, kao meni što je krenulo da kaplje. Ne možete to odmah da očekujete da ste bogati, tamo vam posao. Da je, mislim, kad bi to tako bilo, svi bi to radili. Tako da snima se to, to je snimljeno. Jedino što spot, kažem vam, još uvek ne znam pozicije, gde ću, šta ću, vidjet ću. Na tri mesta, različita, da to bude ono kako treba, svraćanje, ba imat će tu više dana snimanja, ne može to za jedan dan. I preslačenja i šta ja znam. Kao u svakom spotu, svi koji rade to znaju šta govori. Mnogi su me kritikovali za tu pesmu Vodo Elektro. Kad će da izađe, pa lažeš, pa odlažeš. Ja sam nju bio snimio u originalu, ali znate i sami zašto nije izašla. Ali dobro, sad ova izlazi i ja mislim mnogo, mnogo, mnogo bolje. Ne? Ja sam se oduševio i svim. Biće najavljeno, bit će najavljeno i snimanje spota, ide i kad, kako. Tako da jedva čekam da uradimo još taj deo posla, najveći, najteži, a to je snimanje spota na više lokacija i treba smisliti kako, šta. To nije lako uopšte. Posle snimamo isto nešto drugo za drugi kanal. Svaki dan, kažem, snima se nešto. Mora da se snima, mora da se radi. Svi Miloš ne radi ovo, ne radi ono. Nije lako, ljudi, verujte mi. Ja sam mislio, eto, to je, šta snimiš, spot, napio si se ovo, ono. Nije, znači ima tu puno rada iza kamera, puno rada. Mi nemamo režiju, ali
trebaš izvući nešto najbolje od klipu. Ono kad se družimo, kad se zezamo. Mi to radimo sve spontano. Prirodno, znači. I'm sorry. Tako da, snimamo dalje. Svaki dan snimat ćemo. Biće zanimljivi klipova, već ima. Ne sam da vam odajem ko je bolje kad pogledate. Ja prvi volim kad vidim klip kako je ispao. Tek kad objavim, naravno. Dok ne objavim, nemam tu viziju kako da vam objasnim. I budem srećan nekad, možda i ne, ali dobro. Da vidim kako je to ispalo. Ko što bi svako trebao da radi. Bela ometa nešto tamo, kamerman. Bela! Bela, evo i žujka došla, prate me 2 km sigurno. Nisu normalne, dođi! Bela! Svađaju se nešto. Jeste važni, jeste me pratile, a? I na snimanju, a? Veštice jedne. Dođi vamo! Bela! Mokra. Mora da je bila u kanalu. Si bila u kanalu, opet? Djavo mu talo. Da, da. Ništa, da se vidimo u novim klipovima. Da ste mi živi i zdravi. Eto, svaki dan se trudim. Svaki dan se trudim i trudit ću se da snimim, eto. I za moj kanal i za njih. Da imate šta da gledate, naravno. I kad upecam i ostale učesnike, to je onda uspeh da bude klip zanimljiv. Ne znam, danas novo, da li ćemo još snimati, ali sutra obavezno ćemo snimati. Opet kao što sam rekao, znači vodoelektro snimljene, jako su me mnogi provocirali u raznim klipovima, raznih. Već 2 godine koliko je trebalo to da izađe, ali bit će pesma i to. Oduševljen sam. Jedino spot što je najteže uraditi, trudit ćemo se da to ispadne maksimum kako treba. Ništa, sve najbolje vam želim, da se vidimo u novim klipovima, da ste mi živi i zdravi. To je to što se tiče nove pesme. Jedva čekam, opet vam kažem, da snimimo, da najavim kad će da izađe. Što kaže, na leto mora izaći, sad kad, ne znam, možda i pre septembra, ne znam, ne bi vam obećao, možda i ranije, ima puno posla još, puno posla, sad biram to sam zaboravio da kažem, biram ko će biti u spotu, javili su mi se dosta ljudi, oko 1500, što privatnim telefonom, što na Instagram porukama, možete pisati, naravno, još kandidata da vidimo, izabraću. I muško i žensko mora da bude u spotu zanimljivo. Družit ćemo se na snimanju i tako. To je to. Mora da se odjavim pa se vidimo u sledećem klipu. Da ste mi živi i zdravi. Sve najbolje. Sve najbolje. Prijatno.